jutro, Raša i Daro. Evo, javljam samo da sam krenula u školu, jer danas ispituje profesorka fizike. Poželite mi sreću. I da, nemojte ni slučajno da idete ni u kakve virtualne avanture bez mene. Čekajte da se vratim iz škole. Poljubac! E, Danica je baš dobro dete. Hajde, hajde da zavirimo učionicu i da vidimo kako odgovara. Možda će trebati naša pomoć, a? Ne, Daro, pa šta ti je? To bi bilo narušavanje njene privatnosti. Osim toga, siguran sam da je sve dobro naučila. Dobro, ajde onda da... Jel mogu ja da biram gde ćemo da idemo? Izvoli, draga. Bavila sam se proučavanjem horoskopa. I znaš šta sam otkrila? Ti si rođen u znaku Vodolije. A to je znak koji je pod dominacijom dve planete, Urana i Saturna. Dobro, i kako te dve planete utiču na mene? Pa ovako, Uran je simbol za sadašnjost i sa Uranom ti je sve odmah ovde sad. I u savremenoj astrologiji Uran se vezuje za moderno, za rizike, eksperimente, otkrića. Tako da su mnogi ljudi pod dominacijom Urana reformatori na mnogim poljima ljudskog delovanja. Čekaj, ja sam sad izumeo VR simulator zbog toga što sam pod uticajem Urana. Nema smisla. O čemu razmišljaš? Razmišljam o tome kako je Danici prvi čas fizika i razmišljam o tome da li ju je profesorka prozvala. Ajde malo da zavirimo tamo, molim te. Usavršili smo sada kognitivni radio i treba da ispitamo te nove mogućnosti. I red je da ih ispitamo i da ih testiramo i da pomognemo našem detetu. Neće niko znati da smo zavirili. Dobro, samo ovaj put. Sigurno? Prema načinu nastanka, ogledala se dele na prirodna i veštačka. Naprimjer, prirodna su mirna površina vode, dok se veštačka najčešće prave od posrebrenog stakla. Prema obliku, ogledala se dele na ravna i sferna, odnosno zakrivljena, eliptična, cilindrična i parabolična. Postoje dva osnovna tipa refleksije, odnosno odbijanja. To su ogledalsko, odnosno pravilno, i nepravilno, odnosno difuzno odbijanje. I sad, kod pravilnog odbijanja, paralelni zraci svetlosti nakon odbijanja ostaju i dalje paralelni, dok se kod nepravilnog odbijanja paralelni zraci rasipaju u svim pravcima. Ugao koji upadni zrak gradi sa normalom naziva se upadni ugao i njega možemo nazvati ugao alfa. I on je jednak uglu koji normala gradi sa odbojnim zrakom, odnosno sa taj ugao odbojni možemo nazvati beta ugao. I uglovi alfa i beta su jednaki. Kod ravnog ogledala, primjenom zakona odbijanja svetlosti, može se konstruisati lik posmatranog predmeta. Kako je pametna devojčica! Ma ne, znao sam ja da će ta kriza sa školom kratko da traje. Dobro je. Samo moramo da je pitamo da li joj treba opravdanje za onaj period što je sa nama sarađivala, ono kad je odlazila iz škole i to sve. Napisat ćemo joj opravdanje. Ona je bila opravdano odsutna. Pazi, ako imaju elektronsku evidenciju podataka, ja bih možda čak mogao... Čekaj, ne može, ne. Nego ćemo nju da pitamo kakvo joj opravdanje treba, kako bi odgovaralo. U naše vreme se računalo samo lekarsko opravdanje, a možda se danas nešto promenilo, a? Ej, Daro, znaš koliko toga se promenilo od kad smo nas dvoje išli u školu? Daro, se sećaš kako sam ja ovo odgovarao? Tako se ne bih sećala. Za konstrukciju lika datog tačkastog predmeta potrebno je povući najmanje dva svetlosna zraka i nacrtati putanju odgovarajućih odbojenih zrakova prema zakonu o odbijanju svetlosti. Pošto se odbijeni zraci razilaze, potrebno je nacrtati njihove imaginarne zamišljene produžetke. U preseku tih zamišljenih produžetaka dobija se lik tačkastog predmeta.
A ako predmet nije tačkast, proces se ponavlja za sve tačke predmeta. Petica kao vrata. Ha! A kad smo mi išli u školu, tada su horoskopi tek postajali popularni. I ja sam umela da izračunam i znak, i podznak, i razne aspekte. I bila sam jako ponosna na to. I to sam sve svojim drugaricama izračunavala. I jedna sam baš Daničinoj mami izračunala da ima neki nezgodan aspekt tog dana. I rekla sam joj da je lepo da ne ide u školu. I? Jel te poslušala? Ma ništa me ne pita, nije me poslušala. Nije htjela da izostane sa časa i nastavnica je prozvala i dala joj keca ko vrata i eto. Nije ona dobila keca zbog horoskopa, nego što nije naučila lekcija. Saturn, drugi vladar tvog zodijačkog znaka, je poznat kao učitelj i mučitelj, a on je ovih dana vrlo uticajan i možda zbog toga ne možeš da popraviš onaj softver u simulatoru. Daro, ne muči mene Saturn, nego šta ako smo pod napadom hakera? Juš, to je nešto hladno. Tebi je hladno, meni brnjelo, što se smrši? Nalazimo se u virtualnom prostoru. Ma, otkud virtualno, ovo baš stvarno hladno. Beži, Daro, beži! Juš, to smo se bili smrzili, pa stvarno je bilo hladno, realno je bilo hladno. Hoćemo da vidimo šta će dalje da se desi. Dragi gledaoci, pošto je danas petak 13. Rešili smo da pozovemo u goste matematičare Lidiju Petrović i Đorđa Ćirića. Želimo da znamo da li postoje srećni ili oni manje srećni brojevi. Da. Ne. Kolega, postoje tužni i srećni brojevi. Ako biste bili ljubazni, da pustimo prilog, pa ćete i sami videti. Počnimo od broja koji mnogi smatraju nesrećnim brojem, baksuznim brojem, od broja 13. Ukoliko kvadriramo cifru desetica, 1, i cifru jedinica, 3, i te kvadrate 1 i 9 saberemo, dobijamo broj 10. Sada postupak ponovimo sa brojem 10. I dobijamo broj 1. Isto bi važilo i za broj 31. Popunjavanjem prethodnika svakog broja na drvetu dobijemo drvo puno srećnih brojeva u čijem se korenu kao osnovni nalazi broj 1. Za razliku od srećnih brojeva, tužni brojevi nemaju razvijeno drvo i nemaju razvijen koren. Tužni brojevi imaju jedan kao krug, takozvanu petlju, i tužni brojevi se u svojoj tuzi vrte u krug i nikako da izađu iz te situacije. Nadam se da ovo ne gledaju deca. A postoje i narcisistički brojevi, kao što postoje i ljudi koji su narcisoidni. Molim se. Ma to je matematička igra za malu decu. Dokaz da je broj narcis je da, ukoliko je trocifren, uzmemo njegove cifre, stepenujemo sa 3, zatim te dobijene stepene saberemo i ukoliko dobijemo početni broj, taj broj je narcisoidan. A možete li da nam date neki primer? 371. 371 razložimo na 3, 7 i 1. Dignemo na kub sve te brojeve, znači 3 na kub, 7 na kub i 1 na kub. Dobijamo 27 plus 343 plus 1. Kad se to sve sabere, to je ponovno početni broj 371 koji je zaljubljen u samog sebe. Čujete? Čujem. Ali kakav je to dokaz da brojevi imaju karakterne osobine ljudi? Zdravo! Pa zdravo. A šta vama kaže voditeljka kad tako prekinete program da biste razgovarali s nekim? Na to! Virtualna realnost može da se segmentira. Danice, dušo! Odlično si odgovarala onu lekciju o ogledalu. A kako vi znate da sam ja odgovarala o ogledalu? Je li vi to koristite, kognitivni radio, da biste me špionirali? Mislim da ti ne bi bilo pametno da te neko vidi kako pričaš sa ljudima iz televizora. Mm.
Misliš da je mnogo ljuta što smo joj bili na času? Nego šta je, nego je ljuta i treba da bude ljuta. Narušili smo njenu privatnost. Ali... Špijunirali smo je. I ja se zbog toga loše osjećam. Mene mnogo više brine što nam je bilo hladno. Tebi nije bilo zima. Ne bi smelo da nam bude hladno, mi smo u virtualnom prostoru. A jest. Nego šta misliš, da mi njoj ispričamo nešto što ne piše u knjizi, da joj proširimo vidike? Ne. To je nametanje i ja ne želim da narušavam, ne. To nije narušavanje privatnosti, mi njoj pokušavamo da pomognemo i da joj proširimo vidike. I čemu uopšte služe naši izumi ako ne možemo da pomognemo našem detetu, a? Dobro, ajde, još jedan ovaj put i to je to. Najomiljenije drvo starih Slovena bio je hrast. Važio je za srećno drvo i verovalo se da u njegove krošnji da se okupljaju vile. Mi danas ne verujemo u vile, ali ako stanete pod krošnju velikog hrasta, shvatit ćete poštovanje koje su stari narodi gajili prema ovom drvetu. Na jednoj biljci postoje i muški i ženski cvetovi i svi hrastovi daju plod žir. Žir se ranije dosta koristio u ishrani. Kada se na našim prostorima još nije gajila pšenica, od žira se pravilo brašno i mesio hleb. U svetu postoji preko 600 vrsta hrasta, a u našoj zemlji rastu hrast lužnjak, hrast kitnjak, hrast medunac, cer i hrast crnika. Hrast lužnjak je najrasprostranjeniji, može da naraste preko 50 metara i da prečnik stabla dostigne 3 metra. Duša, je li ti ovo bilo korisno? Da. Eto vidiš, Rašo. Izvinite, da li ste to meni činili, vas dvoje mene stvarno svuda pratite? Ja sam joj rekao da će se ti ljutiti jer je bilo u pitanju narušavanje tvoje... Mi smo sve iz najbolje namere. Mi smo se uplašili da si ti mnogo izostajali iz škole zbog nas i da kasiš sa gradivom. I pošto sad vidimo da ne kasiš sa gradivom, onda smo poželjeli da ti pomognemo da brže naučiš lekciju i pomogli smo ti, jel da? Pa jest. Mi smo veoma delikatni i vrlo pazimo da se ne pojavljamo baš u javnosti, da ne bi bilo čudno, jel? I da tebi ne bi bilo neprijatno, jel? I ovaj, kako je bilo u školi? Odlično, danas je moj srećan dan. Dobila sam 5 iz fizike, a sad moram kući još malo da učim matematiku. Jao, mi ćemo da ti pomognemo. Ne treba, hvala. Ma nije nama ništa teško, pa šta ti je? E, imam jednu odličnu priču za tebe o srećnim i nesrećnim brojevima, sigurno će ti se dopasti. Ne brini, neće niko posumnjati. Ne postoji tako nešto kao što je srećan i nesrećan broj. Ali molim vas, kolega... Reći isključivo o grani matematike koja se zove verovatnoća. I ja ću to dokazati, jer ja ovde zastupam istinu. U eksperimentu postoje dva nezavisna događaja. Na gornjoj strani bačenog novčića pojavit će se ili pismo ili glava. Svima je jasno da je verovatnoća da se, na primjer, pojavi pismo jedna polovina. Meni nije i mislim da nikome nije. Opšte je poznata stvar da velika većina naših građana smatra da sreća postoji zato što su se sami u to uverili. To je zato što postoji ukorenjeno pogrešno shvatanje zakona velikih brojeva. Ovaj zakon ne tvrdi da će oni ishodi koji se do sada nisu pojavljivali od sada češće pojavljivati da bi uravnotežili raspodelu verovatnoća. To je česta greška igrača ruleta i lotoa. A, vi hoćete da kažete da ljudi treba da igraju rulet da bi vas shvatili. Pa, mislim, jedan prostičan građanin Srbije... Ne kidajte me! Ma kako vi to razgovarate sa mnom? Pa ja sam dama! Mogu, jer hoću da vas ubedim. Neka je niz ishoda bacanja novčića glava, grb, glava, glava. E, da kažem. Dakle, ishod glava se pojavio 3 puta, a ishod grb 1.
Glava se dakle pojavljivala sa relativnim učešćem 3/4, a grb sa relativnim učešćem 1/4. Ha! Pa sada ste upravo dokazali da sreća postoji. Međutim, posle novih 96 bacanja novčića, ishod je bio 49 grbova i 51 glava. Apsolutna razlika glava i grbova je posle 100 bacanja ostala ista kao i posle 4, ali je relativna razlika znatno smanjena. E, tako dolazimo do definicije zakona velikih brojeva i ona glasi: vrednost relativnog učešća teži očekivanoj vrednosti 0,5. Jel sad jasno? Nemojte gubiti vreme na 100 uzaludnih bacanja novčića. Ako zaista želite da znate kako stoje stvari sa vašom srećom, obratite se profesionalnom astrologu. Kažem, vi ste bezobrazni i ovo neće na ovome da se završi. Dobro. Ne, ovo neće ovako ići. Videćemo. Danice, pazi na to prelamanje zraka. Desno. Ne tvoje desno. Slušajte, pratili ste me do škole, u školi, na treningu, u biblioteci. Ja sad izlazim i molim vas, nemojte više da me pratite. Nećemo. Mi poštujemo tvoju privatnost. Kad se vraćaš? Zdravo. Vidi kako nosi računar. Vidi kabl. Vidi, vuče joj se. Ja ne razumem čemu ta grubost. Eto. Pa mi nju ne teramo ako ona neće, onda... Da, hajde da se vratimo na priču o astrologiji. Jao, a sad ti se sviđa? Ne, nego hajde malo o tome da pričam. Astrologija se smatra pretečom savremene astronomije. Ne postoji ni jedna stara civilizacija koja nije izračunavala svoj horoskop. Najstariji horoskop na svetu koji znamo je horoskop starog Vavilona. Jo, šta sam doživeo da moram da slušam o horoskopu? Horoskopi se mogu podeliti na one koji se računaju na mesece. To su naš egipatski, onda indijski, zatim na one koji se računaju na godinu, to je kineski, onda na one koji se računaju na nedelju, to su horoskopi starih Maja i starih Sloveda, i na dane, to je horoskop starih Acteka. Horoskop savremeni, horoskop koji je poznat u Evropi danas, nadir još iz dobe helenizma, kad su stari Rimljani preuzeli stari egipatski horoskop i preuzeli su i nadenuli su imena svojih bogova njihovim znacima. Dužo, deti, ne obuči džemper, jako je zima. Jao, što je zima. Daro, pobogu. Pa da sam ja kriva. Ali stvarno je hladno. Pa gde je hladno, Daro, gde? Pa u virtualnom svetu. Pa kako može da bude hladno kad je u virtualnom svetu? A tebi nije bilo hladno? Jeste. Pa kako onda to moguće? Ne znam. Mišo, Danica ovde. Izvini što te cimam, ali stvarno je jak razlog. Raša i Dara rade nekakav eksperiment sa VR simulatorom. Mislim da im se eksperiment oteo kontroli i da više ne razlikuju stvarnost i virtualno. Molim te, dođi da nam pomogneš. Pa postoje realno hladno. Ne, virtuelno je. Kako virtuelno? Daro, ljubav moja, ženo moja draga, najdraža na svetu, moraš da mi veruješ. Nije stvarno i ne može ništa da nam se dogodi. Hajde! Jao. Hrabro. Dragi gledaoci, sada ću vam pokazati vrhunski matematički trik. Nema veće magije od matematike i za to ću dati jasan dokaz. Na ovom papiriću
zapisat ću jedan broj. To će biti naš zajednički rezultat. Evo ja ću početi našu igru i reći ću jedan broj, na primjer 2457. Molim jednog dobrovoljca da izađe ovdje da pričuva cedulju kao dokaz da ovdje nema varanja. Izvolite, gospođo, pažljivo čuvajte. Kad ste već bili tako hrabri da nam se pridružite ovdje na sceni, budite tako ljubazni da kažete bilo koji četvorocifreni broj. 5521. Vrlo dobro! 5521. Ja dodajem 4478. Molim sljedećeg dobrovoljca. Ha! Evo je. Izvolite, recite broj. 3482. Odlično. Ja dodajem broj 6517. Dakle, naš konačan rezultat je 22455. Molim sada moju ljubaznu pomoćnicu da dođe ovdje na scenu i da pokaže broj napisan na cedulji. Magija matematike. Izvinite, samo sekund. Mislim da biste stvarno mogli da izađete iz tog virtualnog sveta. Ne, sve je u redu, sve je pod kontrolom, dušo moja, eksperimentišemo. Dobro. Pozvaću vas posle ponovo i da znate, čula sam se sa Mišom. Puno vas je pozdravio i rekao je da će doći da se vidi sa vama. A šta da mu kažem, gdje da vas potražim? Danice, mi ti se izvinjavamo zbog našeg ponašanja. Evo, nemoj nikog da zoveš, nema potrebe. Evo, mi te nećemo ništa da te presiramo i možeš samo da nas gledaš. Ako želiš, ništa te mi ne pritiskamo, ništa. A sada ćemo da objasnimo ovaj matematički trik. Mađioničar je birao prvi broj i to je bio broj 2457. Kada neko iz publike kaže bilo koji broj, u ovom slučaju to je bio broj 5521, strategija je da on ne bira broj slučajno, nego da svaku cifru dopuni do broja 9. Dakle, u ovom slučaju to je bilo 4478. Isto uradi i za sljedeći broj. Kada neko iz publike bira, na primjer, 3482, mađioničar bira 6517. Zbir prvog i trećeg su 9999. Na taj način matematičar zna da će zbir posljednja četiri broja uvek biti za dva manji od 20.000. To jest 19.998. Pa taj broj doda prvom broju i uvek će moći da unapred predvidi koliki će biti konačni zbir. Valjda će sve biti u redu.